Linda Đuđu. Od nje svet će zauvek upamtiti cigaretu u uglu usana i jedan kapak utonuo u večito namigivanje kako bi se oko zaštitilo od dima. Koliko puta je rekla, ali zašto se dim ne pokorava gravitaciji i ne ide na dole, nego me večito ovako zajebava. Puši i pušila je zaista večito. Iz tog razloga glasio je radiofoničan, kao iz 70-ih godina. I opet večito, ruke su je bile zauzete držanjem karata za poker. Neumorna igračica pokera obično odlučuje o velikom blefu večeri u kupatilu, dok piške u tuđim kućama, ne sedajući na dasku, držeći se na trulim kolenima, koja se pomeraju samo u posebnim prilikama. Najčešće, tek da bi prevalila onih nekoliko metara koja razdvajaju kapiju od taksija. Uostalom, svet poznaje uglavnom putem svedočanstava taksista, budući da ne gleda televiziju, ne čita novine, prezire knjige, ni sa kim ne razgovara ni o čemu, osim o partijama karata, stanovima pogodnim da se u njima kocka, neoprostivim greškama igrača, cigaretama, prepunim pepeljarama koje se na brzinu prazne, markama viskija i improvizovanim prevarama prijatelja, odnosno kockara. Pod improvizovanim prevarama misli se na ljude koji sede za drugim stolovima ili koji su seli između bedara drugih ljudskih bića, bez etičke razlike. Uvek je reč o igri. Linda Đuđu mrzi mnoge stvari, ali najviše od svega ljude koji pričaju viceve. Odatle potiče njena prijateljska naklonost prema ženama koje, koliko se ona seća, nikada ne posvećuju pažnju sličnim sranjima. Očigledan, neobuzdan instinkt nadmoći u odnosu na muškarce. Ipak, njena strast prema pokeru vodi je do toga da se uglavnom bavi muškarcima. Ne odlazi ni u kakve prodavnice odeće. Haljine joj šije Marijela, krojačica koju poznaje 40 godina, osoba koja poverava fizičke bolove, povremene seksualne zavrzlame i češće pobede i poraze na zelenoj čoji. Kako vreme prolazi, traži od Marijele sve vrtoglavije izreze. Marijela je visoka, 1,60 m, ima jednu nogu kraću od druge, užasan zadah i već 40 godina izgleda kao da ima 70 godina. Nehajući za svoju smežuranu kožu i muža usnulog ispred televizora, Linda je pre nedelju dana, stojeći na kuhinskom pragu, cigareta u ustima, dok je čekala da majstor za mašinu za sudove završi popravku kvara oticanja vode, prekrstila listove prekrivene crnim čarapama. Majstor se pridigao, isprao ruke u sudoperi, zatvorio kutiju sa alatom i zaustavio se pred njom kod ovratka uzdišući. Proleteo je čudan pogled između dvoje stranaca. On joj je prislonio još uvek vlažnu ruku na grudi. Ona nije kazala i nije učinila ništa. Ostavila je sve kao da se ništa nije dogodilo. Iz druge sobe čuo se samo uključen televizor, iz sobe gde je spavao muž i gde je u toku bila nadoknada vremena utakmice serije B. Čovek je povukao ruku bez žurbe i rekao je: "Mogu da vam ispričam jedan vic ako želite." A ona sa dimom koji joj je ulazio u jedno oko zavrnula je sve slavine na svetu. "Recite mi, koliko vam dugujem?" 70 evra, rekao je ona septično. Linda jednako aseptično: "Dokurca, daću ti samo 20. Majstor za mašine za sudove nije odgovorio ni u mislima. Tako je to bilo. U tašnici Linda Đuđu uvek nosi izbledelu sliku oca Pija. Prošle noći nasred stepeništa neke kuće gde retko dolazi da se karta piljeći u tu sličicu izmenjenog stanja duha od 5 Glen Grantova, rekla je glasno: "Pio, jesi li video? Uprkos godinama, dodirivanje mojih grudi košta 50 evra." Otac Pio nije odgovorio, premda je dobro poznato koliko je blagonaklon prema čudesima. Linda Đuđu, iako to znaju svi, hrani se skupim parfemima koji se međutim u dodiru s njenom kožom osjećaju na nešto ustajalo, kao sirčići koji su užegli pre nekoliko sati. Pre 2 meseca podvrgla se blefaroplastici. To je intervencija kojom se podižu kapci. O tome priča sa svima i svima kaže: "Bio je to uspeh." Kao da je odigrana neka dobra predstava.
Jednom je oterala u dupe i to najgrubljim rečima Palonetu, staru prijateljicu koja je zaludevši se pozorištem pokušavala da je ubedi da se pretplati na pozorište četvrtkom budući da je kultura najvažnija. Prijateljica je govorila, ali jednom nedeljno četvrtkom mogla bi ipak da preskočiš poker. I Linda joj je nadrndano uzvratila kao perce. Ne, Paloneta, baš oko četvrtka nema pregovaranja. Imam 100 kod Maroteovih. Teški diletanti, regularno pobeđujem. Neumoljiva je. Odvažuje se na dugo pismo prijateljici u kome joj nadugačko i naširoko objašnjava zašto je poker mnogo važniji i korisniji od pozorišta. Pismo je završeno ovim rečima. U pokeru sam uvek delimično aktivna, a u tišini kroz igrača teče čitav život koji pozorište ne ume da prepozna ni izdaleka. Pati od konjuktivitisa. Osim nje, niko na svetu ne zna zbog čega se Paloneta zove Paloneta. Jednom prilikom u kupatilu prodavca štofova na veliko, Ettore Abale, debeljuce, velikog igrača stud pokera, upotrebila je stik deodorant za muškarce jer je zaboravila da stavi svoj pre nego što je izašla iz kuće. Dok ga je stavljala, pomislila je da doživljava krajnje blizak susret sa tim čovekom, a to joj uopšte nije bilo neugodno. Ode na godišnji odmor u julu, na Iskiju, gde ima kockarski kružok prvog reda, lekari, advokati, direktori banaka i notari. Sutradan pre podne ponavlja šemu ispod suncobrana. U avgustu se pak upućuje u Sperlongu, gde igra sa istim poklonicima karata s kojima to čini u gradu. Upravo u Iskiji pre 3 godine malčice se zagrela za nekog komercijalistu udovca, stručnjaka za blef u posljednjem krugu, i na kraju jedne partije u 6 ujutru odlučila je da ne napusti njegov dom zajedno sa ostalim igračima, kao što je običaj, već da se zadrži uz izgovor da je zaboravila telefon. Komercijalista je sve razumeo i na vratima male vile, pod laganim povetarcem koji je ublažavao žestoku zaparu, ponosan na svoju izjednačenu preplanulost, prepustio se da ga Linda masturbira, prasnuvši u neki jadan orgazam koji ostavio traga na smešnom otiraču, gde se smestio natpis Hello Girls. Ona, iščezavajući sa škrtim osmehom, rekla je tajanstveno: sutra promeni otirač. On nije shvatio da li se predlog odnosio na sumnjiv ukus u vezi s tim predmetom ili na mogućnost da tu ostanu neizbrisivi tragovi seksualnog čina. U nedoumici sklonio je otirač, ali ga iz lenjosti nije ničim zamenio. Pre nego što je to učinio, dogodilo se da je primetio zvezdu padalicu. Nisu više padale. Jedina varijacija u scenariju nastala je kada dan kasnije namerno udovac više nije igrao protiv nje. Prolazio je i sa dobrim kartama u ruci, samo da ne ide protiv Linde. Ona je razumela i protumačila ovu ljubaznu lukavost pomoću reči pečena. Zbog toga, budući da je veoma vezana za muža koji večno spava ispred televizora, nije više davala nikakve znake. Ne zna Linda šta bi s ljubavlju. Za razliku od karata, ljubav je predvidljiva. Te iste večeri u trenutku rastanka komercijalista udovac, čijeg se imena ona nikada ne seti, uzeo ju je za ruku i u prisustvu drugih igrača joj rekao: čekaj, ostavila si telefončić u kupatilu. Ona ledena i umorna gledajući ga u oči presudila je: nije tačno, večeras nisam ni ponela telefon. I onda su ostali igrači ponešto naslutili. Linda nikada nije radila. Oduvek je živela od nasleđa jedne svoje sestre u sedelice. Sve pare drži u koverti od providne plastike koju krije u jednom kuhinskom ormanu. Ujutru prebroji novac i zabeleži u rokovniku banke Monte dei Paschi iz Siene od pre 12 godina završni račun svojih partija pokera. U višku je 20.000 evra u odnosu na pare koje je dobila od sestre. Kada porazmisli o sebi kao mladoj, seća se da je bila seksi i najlepša, ali nikada bezbrižna. Bolesna lepota, kaže sebi u glavi. Sada, međutim, osjeća zaostali ukus užeglosti na sebi. Ima sina Torquata, koga bezmalo nikad ne viđa, koji je nikad ne zove, koji živi u Briselu. Jednom prilikom ga je pitala: Torquato, zašto me nikad ne zoveš? Zato što nije trebalo da mi date ime Torquato, rekao je on polu ozbiljno, polu šaljivo. Otac ti je izabrao ime. Mama, ti si mogla da se suprotstaviš. Bila su to druga vremena, Torquato,
Karte mi još nisu bile pružile sigurnost koju su mi podarile kasnije. Zbog malog infarkta za kartaroškim stolom tokom uzbudljive ruke Minima i Maksima, smeštena je u bolnicu Sant Antonio ai Due Forni. I tamo, kasno uveče, baca karte za poker s dvojicom bolničara i jednim mladim lekarom narkomanom, žrtvom kreka. Lako pobeđuje. Otpušta je pre vremena taj isti lekar na veliko olakšanje bolničara, koji su počeli da imaju poteškoće da razvuku platu do kraja meseca. Umire iznenada, od drugog infarkta, opet za kartaroškim stolom, za vreme vikenda u Rokarazu. Nije promenila ni jednu naviku od prvog infarkta, hranila se cigaretama, viskijem i parfemima koji nisu dobro radili na njenoj koži. Drugovi s pokera su, čim je hitna pomoć napustila stan sa Lindinim telom, nastavili da igraju. Spali su na četvoro umjesto petoro i u tišini samo su skinuli šestice iz špila i stavili Lindine žetone u jednu kutiju. Na pravi znak osjećanja krivice, Mauricio Fola, trgovac kadama za vodenu masažu, podigao je ruku i mudro rekao: Linda bi isto učinila da je umro neko od nas. Ostali su klimnuli mračno mrmljajući. Dan pre nego što će umreti, Linda je bila sigurna da je prepoznala ljubav u veterinaru iz Rivisondolija, 16 godina mlađim. Nije imala vremena da ga ponovo vidi, jer je umrla. Muž nikada nije našao novac sakriven u kuhinskoj polici. Kada je video ženin leš, uzdrmalo ga je nešto što je ugledao na dnu levog stopala poput mrlje od mastila. Približio se ne bi li bolje pogledao, nabio naočare za čitanje i otkrio da je mrlja od mastila bila tetovaža novijeg datuma. Bilo je napisano: tetovaže mi se ne dopadaju. U prisustvu Boga, snažnog i razuzdanog, Linda je pitala želi li da odigra partiju s njom. Snažni Bog joj je odgovorio: prvo, od mene bi uvek izgubila. Napravio bih da stalno u ruci imaš dvostruki par, a ti si vazdan bila slaba i puna neizvesnosti sa dvostrukim parom u ruci. Ona je razmislila na tren i zaključila koliko je samo tačno da Bog zna baš sve o nama.